I pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal, dobrodošli u još jedan novi video. Eto, u današnjem videu počeli smo da beremo kajsiju za rakiju. Znači, ovu celu ovde njivu, pošto je najviše rodila i pošto je uglavnom najsitnija, odredili smo je za rakiju, a i naravno kajsija već počela da prezreva, dakle više nije za onakvu vrstu prodaje za preradu, sada je ovo već za rakiju, dakle ona je poprilično mekana, evo vidite, čak i ovako vam deluje da je zelena, već evo je gotovo, počinje da bude mekana, mada ima negde da se nađe ovako malo zelenšije, ali ništa strašno, sve se to bere za rakiju. Inače, nije što se tiče ovih kajsija, to predajemo zvanično na otkupu za rakiju. Međutim, nije sve za rakiju, nešto ide u neku kašu, pa se valjda prave pekmezi ili šta već. A ovaj, inače, uglavnom da, najviše ide za rakiju. Poveli smo dobru ekipu. Znači, čistimo bukvalno sve na drvetu. Znači, jedino ne beremo one trule. Ovaj, sve živo se čisti osim trulih, tako traže na otkupu. Dakle, evo vidite kakva ona treba da bude. Znači, beremo u ovim kontejnerima koji smo uzeli juče, gore na otkupu. Poneli smo, ovde ih ima 4. Znači, vidite kako su stali knap, bukvalno. Ovde ima 4 i ovamo 2. Evo je ekipa, ovoga najmanje smem da snimam, naplaćuje mi 100 evra po jednu minutu. Tako da njega, da ti snim, kaži nešto slobodno, hvale, kaži. Jedem majicu. A jedeš majicu. Ovaj, general major je tu, komandir vatrogasne brigade, po činu general major. Ja sam kupovi. Gazda, šta si se ti sakrio? Zastavnik, samo brkove da pustim. Da. Eto. Dakle, imamo i ovde još dvoje. Glavnu zvezdu, gospođu Eriku. Da devu strožija. Ej, čao, društvo. Eto. Eto, jedino smo se ja i ovaj kolega obukli primerno kao pravi vatrogasci. Evo vidite te trake dole. Još pozdravljamo još i Kurajbere Smota. A i njega pozdravljamo, evo dobro. Dragutu i Koke i Tatjanu Čubrilo i Draganu. Dobro, dobro. Sve vas pozdravljam. Eto, pozdravljaju sve. Ništa, idemo mi. I da dođu da pomognu svi ovi koji su pozdravljeni. Treba ovo napuniti. Ništa, idemo ljudi da beremo, znači, ovaj, ovo nam je najdalja njiva, pogledajte, to je sve živo, okruženo šumama. Znači, ovo nam je najdalja njiva, ide se skoro sat vremena u jednom pravcu do nje. Tako da, eto, ništa, idemo da beremo pa se vidimo posle. Evo, napunili smo mi jedan traktor, znači, ovaj manji traktor smo napunili sa ove dve. Ovaj je sa ova dva kontejnera, znači vidite kako to treba da izgleda i koliko sme gore da se izvisi, dakle ovo je sasvim dovoljno, znači može malo tako da se prepuni i to je to. Zašto smo prvo napunili ovaj? Pa vidite, zato što on može da uđe u redove sa ovom malom prikoličicom, sa onom velikom već ovamo od ovih šljiva ne može da se skrene. I zato smo prvo ušli u redove i napunili ovu prikolicu sa ova dva kontejnera. Tamo su nam ostala još 2,5. Ide poprilično brzo, ne očekivamo. Ide, zato što je stvarno dobra ekipa, predvodi ih komandir general major Ješić Dragan. ovom prilikom ga pozdravljam. Ovaj, kada bude gledao ovaj video, eto, neka mahne i on meni. Ovaj, tako da, eto, ovaj, zato smo napunili ovu prvu prikolicu, zato što ona može da ide u redove. A sada prelazimo
ponovo tamo na početak njive. Znači isterali smo ova dva ili tri reda smo isterali i napunili ova dva kontejnera. Sada idemo tamo od početka ponovo tri reda i ponovo sve skidamo. Znači vidite šta ostaje, ništa. Dakle, nešto vrlo malo, ovo gore je baš prezrelo, to je pravi pekmez. To nam je rekao da ne beremo. Ali vidite, uglavnom sve se skida što može da se skine. Znači, to što je pekmez gore, to nećemo da diramo. To je počelo i da truli, zato nećemo. A evo vidite, ovo je nabrano. Ajmo još malo. Kako, ovo nam je motivator. Da, još malo. Da, još malo pa gotovo. Još par stotina kilo. Da, još jednu tonu i gotovo. Ja sam nabrao, boga mi, ja berem po 4 kofe. Znači, 3 sam evo nabrao. Ostalo mi još ova ovde polovina. Tu su oni, raštrkali su se malo, ali ide. Malo čas smo klopali. Najeli smo se i sad. Ono, bilo je malo povuci, potegni, kad je trebalo da se ustane, ali sad je super. Sad smo se opet zaukćali. Vrlo malo da se onaj zadnji tamo poravnja. Znači vidite kako je se. Samo se crvene. Ko duša. Vidite šta je to kofa išlo. Ljulja, samo ovo smo nabrali. Pa samo to, sunce. Pa male ove. Mnogo su mali ovi. A da, mali bre. Ovde ovo ukupno ima preko 3 tone, sigurno. A tamo smo se zagreli. Aj, taman smo se najeli i zagreli, da. Sreća pa je vladovina, da. Vladovina. Ima 35 stepeni. I sad idemo na nešto veoma hladno. Da. Hladno, onako je. Zovim da. Majku, ne krene nam u susetu. Da. Eto, to je bio moj kolega. Ništa, ostaje još samo vrlo malo nešto ovde da se sipa, malo da se izvisi kao u ove tri prethodne. Tako da, eto vidite, tu ima preko 3 tone. Vidjet ćemo koliko će gore da vagaju kad budemo istovarivali, to jest nećemo mi da istovarujemo, već će da istovaruju viljuškari, pošto ovo je preteško da bi i 4-5 ljudi istovarivalo. Dakle, ovo je baš teško. Kako oni to istovaruju, ovaj prvi izvade viljuškarem i onda ovi ostali jednostavno dovuku ih ovamo nekako na kraj prikolice, pa sve tako jedan po jedan izbacuju. Dakle, ima ovaj traktor i onaj manji. Tamo ima onaj manji prikolici 2, ovdje ima 4 i eto, nabrasmo danas, eto, prvi dan za rakiju. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Lajkujte video, zapratite kanal, komentarišite, dajte neku ideju o komentarima za neki novi video, a do sljedećeg videa veliki pozdrav!